Dobar dan, dragi gledalci, stiglo nam je još jedno izdanje emisije WhatsApp. Udobno se smestite i u narednim minutima ostanite uz nas kako biste videli šta smo vam to zanimljivo pripremili iz života poznatih. Moje ime je Ilija i možemo da počnemo. Reci mi, pošto su mediji glavni, uvek tvoje teče tajne, koliko si u životu uspela da sakriješ neke tajne i reci mi, koji ti je omiljeni stih, otkrinam večeras, koji ti je omiljeni stih od pesme tajne? Pa uspela sam da sakrijem svoje najveće tajne. Sve one za koje ste mislili da ste ih otkrili, da nisu bile manje važne. A omiljeni stih, pa ne znam da kažem. Znači, malo prije smo imali nesporazum, snimate ili ne znam gde si, je li inače imaš nesporazume tako sa muškarcima, da ne znaju gde? Da, ja sam u nesporazumu već 20 godina sa njim. Evo, večeras ste u Beogradu, imate ovoliko u medijima, a onda dođe period kada nema uopšte, kada ne možemo da dođemo i do Tanja, kamo li do tebe. Koliko se pripremaš zapravo za ove susrete od jutarnjeg programa do jutarnjeg programa, od mikrofona do mikrofona, jel imaš neku vrstu pripreme, kažeš, ok, sad krećemo kampanju? Ne, nemam nikakvu vrstu pripreme, zato što sam shvatila da je najbolja priprema da budeš dobro. I da, jer kad si dobro, onda si spreman na svako pitanje i na svaku vrstu komunikacije. Tako da, generalno radujem se susretima sa vama, a pojavljujem se onda kada imam razlog za to. Zaista mislim da je pojavljivanje bez nekakvog povoda prepušteno ljudima koji prosto to sebi mogu da opriušte. A ja mislim da je pojavljivanje u medijima bez nekog preteranog povoda besmisleno. Natoša, šta te raduje ovih dana, a šta te muči? Moram da vam kažem da juče i prekjuče su bile moja dva najsrećnija dana u životu. Nažalost, još uvek ne mogu da vam kažem zašto. Nije vezano za posao, vezano je za nešto jako prelepo, intimno i privatno. Tako da sam onako baš stabilno, dobro i mirno. Natoša, koliko ti mi ide Miloš Roganović dobro poznaje, s obzirom da ti je radio odličnu pesmu, a gledajući, mnogi kažu da tu pesmu nije otpeo Natoša Bukvala s tebi bilo toliko veliki hit? Pa, teško je, mislim, i meni je bilo zaista teško stati iza nje. Trebali su mi meseci da nekako ona se učuli u meni, da nađe mesto unutar mene, a i ja da je sažbaćem. Tekst je smeo, tekst je stabar i nije mi bilo sve jedno dok sam je snimala, ali snimila sam je sugao, ono pokolo 20 minuta je bilo u pitanju, ali pre toga što sam tekst nisam mogla. Ali zahtjev nam je bio spot, jer neka si donala kompletno emociju tebe. Nije bio zahtjevan spot. Spot je rađen jako iskreno, bez preterano neke velike radnje, ali sa puno simbolika i sa prijateljima koji je stvarno poznaju i znaju koji trenutak treba i smisliti. A da što ti nikad nisi bila? Pa zato što ja ne volim kontrolu. Ne volim da mi, kada je umetnost u pitanju, ja sam tu, mislim, kompromise baš pravim u svim sferama i baš sam spremna uvek na, ali kad je ono što izvodim i ono kako to treba da izgleda, da zvuči i sve ostalo, tu baš nisam saradljiva. A kad je Eurovizija u pitanju, to je baš timski rad, to nije samo pesma, to je, mnogi drugi ljudi se pitaju u vezi raznih stvari, a ja ne mogu to da podnesem. A misliš da ti sa tvojim kredibilitetom ne bi mogla da postavljaš uslove koje ti želiš? Pa, znate šta, mogla bih, ali mislim da to treba da izvode mlađi ljudi od mene. Ne znam zašto imam taj osjećaj, ali mislim da nekako kad je Eurovizija u pitanju, to me uvek podsjeća na baš ono, na mladost i na
ja sa 42 godine već radim neke Da li misliš da se donela na neki način i trendove što se tiče imena dece? Evo, Katarina Grujić ima ove dete, isto da li imam kao i ti što imaš, kao ti što da li imam detu. I ako se ne varam, Nikolija je doskoro se krila, evo i sada i ona je otkrilo se ime. Da li misliš na neki način da se donela trend da to oni kopiraju ili to jednostavno su sami? Ne mislim da kopiraju. Značenja ova imena su prelepa, jako moćna, snažna. Ja inače mislim da je ime određuje sudbinu i da je jako važno ovaj ime u životu svakog od nas. Tako sam birala ime za moje ćerke, verujem da su tako i one razmišljale, a ovo je, mislim da je tek slučaj. A šta onda znači Nataša? Pa pročitajte i izgooglajte. Upravo ovo što sam ja. Nataša, šuška se da će ove godine biti jako dobro Beogradsko proleće, kak je to festival negde koji je simbol Beograda, a šuška se da će pored velikih imena biti Nataša Behvalovca. Pa ja to prvi slučaj. Ne znam da će biti Beogradsko proleće, mislim, ali baš se radujem što, ako je to sada istina, jer ja sam ponikla na tom festivalu. Da li je Nataša spremna sad za neku muškarčinu ili to... Ili to sad još za neki dalji trener? Jesam za ovako kao što si ti za takvu muškarčinu sam spremna. Za pravu muškarčinu. Nataša, da li si možda čula Karameline imitacije za tvoju pesmu? Reci mi i kako bi to živio? Pa ja prvo jako simpatišem i svaki vrstu šale prihvatam, mislim, u svakom smislu predivno prihvatam, tako da na koji god račun i na čiji god račun da se šalio, ja smatram to predivnim i podržavam. A kako doživljavaš to da sada tvoju pesmu već mnogi interpretiraju na raznorazne načine i provoče to raznorazne žanrove? Kako doživljavaš to? Je ti drago? Pa, to ljudi to čudi. Svi ljudi na različite načine doživljavaju generalnu muziku, umetnost, tekst, kako god. I to mi jeste lepota muzika. Razgovarali smo sa mladom rediteljkom Katarinom Krstić o njenom novom projektu, filmu Ševa, koji će premijerno biti prikazan u Kombank dvorani u petak. Karte za ovaj film bile su besplatne, a posetioci su mogli da daju novac za humanitarne svrhe. Film Ševa govori o vršnjačkom nasilju u vreme puberteta, što je jedna od veoma važnih tema današnjice. U pitanju je tvoj novi projekat, film Ševa. Hoćeš da mi kažeš nešto više o tome? Ajde, prvo, mene je zanimalo, to sam te i pre nego što je intervju počeo pitao, zašto se baš zove film Ševa? Zanimljivo ime. Da, pa evo, to je moj novi film, odnosno moj diplomski film, kratkometražni. Film Ševa, ja sam imamo zanimljiv naziv i da, upravo mnogi su me pitali za to, u pitanju igra reči. S jedne strane što Ševa kao ptica u hrišćanstvu i religiji negde znači neka blagostanje, nevinost, iskrenost, a kod nas u srpskom jeziku to ima i neki drugačiji, malo loši kontekst i onda je to neki način igra reči. Ali ko dođe i vidi film, upravo će mu razjasniti zašto je to tako. A kaži mi, šta je bila inspiracija za ovaj projekat, za ovaj film? Inspiracija jeste bila, mislim, teške neke teme koje se zapravo dugo bile tabu, a to su nasilje koje se dešava nad ženama i seksualno zlostavljanje. I prosto do pre nekoliko godina nije se puno pričalo o tome. Mene je upravo to i navelo da zapravo koliko ja mogu negde otvorim te neke priče. Jer zaista u poslednje vreme, eto, svjedoci smo da su se pokrenule priče i meni je to jako drago. Tako da ti kažem, da mi misle da se u poslednjih možda godinu, dve nekako više priča o tome što je zapravo dobro. Jeste, i to je jako bitno i jako dobro i upravo, eto, nadam se da ću ja moj film neki način doprineti malo u rešavanju tog problema, tako da. Kao što smo rekli, premijera je sutra, tačnije u petak. Yes. Kako su ti očekivanja od premijere? Jesi uzbuđena? Ja sam veoma uzbuđena, zato što je ovo jedna kruna jako teškog i velikog rada koju smo radili skoro godinu dana. Jer zaista snimiti i studentski, a i uopšte film je jako teško, tako da zaista sam ponosna cijelu moju ekipu što je ovo sve izgurali, pogotovo što mi se san ostvario da na velikom platnu i to u Kombank dvorani imam svoju premijeru. Velika je stvar, slažem se. Zašto i koliko je zapravo teško snimiti film u Srbiji? Neko ko je dosta mlad kao ti.
Pa jeste, poprilično, ukoliko vi to želite da bude na nekom malo višem nivou što se tiče produkcionom i produkcije, a ja sam to uvek želela i zaista svaki moj film koji sam sad radila, ovo je četvrti igrani film kratkometražni, sam se trudila da bude negde što bolji i upravo jeste to i mislim zaista je bilo teško doći jer nemate sredstva, studentski film znači nema budžeta, niko nije plaćen i sve morate da nađete prosto nekako samostalno, zaista je to teško, ali generalno snimiti generalno film u Srbiji jeste poprilično teško, ali se vidim da se neke stvari menjaju i meni je drago da se konačno negde prepoznalo to na koji način zapravo film može da utiče na društvo i kako možemo neke stvari da ispričamo kroz film i da konačno se podržava u Srbiji mnogo više film nego do sada, da se sad snima više nego ikada. Jeste. Ko ti je pomagao? Da li su to bile kolege ili kako? Jeste, da, sve su kolege, neki su završili faks, neki su još na akademiji. Mogu evo da nabrojim neku autorsku ekipu, tu je scenaristkinja Nađa Petrović, direktor fotografije Nemanja Stojković, zatim moj producent, imao sam tim producenta, ali da kažem izvršni glavni producent jeste Luka Karadžulevski. I tako, ima tu još drugih ljudi, ali zaista ekipa koja broji preko 30 članova i nekih 10 dana snimanja koje smo imali za 30 minuta, tako da je dosta bilo naporno. Da, nisam neka za glumce, da, glavne uloge tumače Darko Ivić, kao mladi naš poznati glumac, zatim Snežana Đogović i Tanja Petrović. Lepo, kažem isto, kako će dalje da izgleda život ovog filma, da kažemo, posle premijere? Da li planirate možda neke festivale filmske ili šta je u pitanju, da će biti u bioskopima, šta je u planu? Da, nakon ove premijere, nadamo se da ćemo organizovati još neke projekcije gde će ljudi moći da dođu i vide film. Pored toga, organizovat ćemo, da kažem, neki kao malu turneju ovog filma kroz Srbiju. I to je moja ideja da se ovaj film pusti na što više mjesta, u što manji gradova, u nekim kulturnim centrima i tako i na taj način pokuša da osvesti tu priču o tom seksualnom zlostavljanju i ohrabri zapravo žrtve da razumeju, da shvate da nisu same, da imaju kome da se obrate. A paralelno sa tim, naravno, film ide po festivalima, već je prijavljena preko 30 festivala, super, da. Tako da se eto, nadamo lepom festivalskom životu. Kako se ti osjećaš povodom toga? Čini mi se da je publika ovdje kod nas nekako sve više zavolela ove naše domaće filmove. Stalno se snimaju neki novi, baš je ovo. Da, i zaista mene to jako raduje i pogotovo što sam ja upravo u tom sad trenutku kada treba, evo, sledeći film koji pripreme jeste moj dugometražni debitanski film i meni je jako drago da se konačno, eto, kažem, malo više ulože sredstava i da je moguće kod nas snimiti film. Tako da, zaista sam srećna što se to dešava. Zašto bi ljudi trebali da pogledaju film Ševa? Pa, trebalo bi da ga pogledaju zato što smatram da je film veoma poučan i zaista mogu da nauče na koji način mogu devojke mlade da prepoznaju možda manipulator, jer vidjet ćete ako dođete, naša junakinja se susreće sa osobom koju poznaje, a koja joj nanosi veliku traumu od koje nikad nije očekivala da nešto može tako da se desi. I, da taj način može bude možda i edukativno, a s druge strane da ohrabri sve žrtve koje su kroz tako nešto prošle, da shvate da mogu da se obrate, da imaju kome da se obrate i kako zapravo, na koji način mogu da prevaziću svoju traumu. I evo za kraj, hoćeš da pozoveš te naše gledalce da dođu na premijeru? Hoću, naravno. Eto, pozivam vas sve da dođete na premijeru 18. februara u petak u 20 časova u Kombak dvorani, ulaz je besplatan, događaj je humanitarnog tipa, tako da dođite, donirajte i pomozite svim devojkama i ženama da budu sigurne, s obzirom da se sav novac donira u humanitarne svrhe, a to je sigurne kuće u Vlasotincu. Vidimo se! Na čuvenom sportskom događaju Super Bowl premijerno je prikazan i tizer nove serije Gospodar prstenova, koja će početi sa prikazivanjem 2. septembra. Hajde zajedno pogledamo kako izgleda ovaj trailer. Haven't you ever wondered what else is out there? There's wonders in this world beyond our wandering.
Dragi gledalci, toliko od mene za ovo izdanje emisije WhatsApp. Ja se nadam da ste uživali, a mi se ponovo gledamo već sutra u isto vreme na isto mesto. Do tada ostanite uz RTV. Vidimo se!